Veoma sam zahvalan što smo danas u Privrednoj komori Slovenije imali sastanak sa gospodinom Samo Hribarom Milićem, koji je generalni direktor Privredne komore Slovenije i što je deo naših nastojanja da upoznamo privrednike kako Srbije, tako i regiona sa svim projektima koji će se raditi u Beogradu. Mi kao Beograd pokušavamo da budemo veoma agresivni kad je u pitanju privlačenja investicija i naša politika je da ne čekamo da investitori dođu u Beograd, već da mi odlazimo tamo gde oni rade i da naprosto pokušamo da ih zainteresujemo da rade u Beogradu. Ovo je jedan u nizu takvih sastanaka. Imali smo sastanke i u drugim evropskim predstavnicima gde mi pokušavamo da preko mesta gde se privrednici okupljaju, a Privredna komora je takvo mesto, i u Sloveniji i u drugim zemljama, da ih obavestimo o svim našim projektima za narednu godinu za Beograd, kako bi naprosto na našim tenderima imali više kompanija i naravno dobili onda i veću konkurentnost, nižu cenu i bolji kvalitet. I u tom smislu mi je veoma drago što smo danas razgovarali o tome kakvi su planovi Beograda za 2017. godinu. Nama je slovenačka privreda važna. Slovenci su, odnosno Slovenija je posle Italije, Nemačke, Austrije, četvrti spoljnopolitički partner Srbije. U Srbiji ima skoro 400 projekata kojima rade slovenačke kompanije. Slovenačke kompanije zapošljavaju 25.000 ljudi u Srbiji, što je nešto što je za nas veoma važno i što mi veoma poštujemo. I ono što ja želim da kažem, Slovenci su među prvima došli kad se Srbija otvorila i kada nije bilo drugih da investiraju, oni su imali tu hrabrost da dođu, možda zato što su poznavali i teren i mentalitet. Tako da mi je lično veoma drago da nastavimo tu saradnju, jer ipak pripadamo, razumemo se bolje nego sa nekim drugim narodima. Ono što je za nas takođe veoma važno i ono što ja želim da kažem, dogovorili smo se da u januaru mesecu napravimo prezentaciju svih beogradskih projekata za slovenačku privredu. Ja verujem da će ta prezentacija biti uspešna i da će slovenačke kompanije naprosto imati ideju šta mogu i gde sve mogu da investiraju u Beogradu. Ponavljam, mi se trudimo, i to je politika koju vodimo poslednje 2 godine, da unapred obaveštavamo privrednike šta ćemo raditi. U Privrednoj komori Srbije svake godine organizujemo sastanke sa privrednicima Srbije, da unapred ih obaveštavamo o svim projektima koje ćemo raditi, a ovakvi sastanci u privrednim komorima regiona su takođe važni da upoznamo i te privrednike šta će se raditi u Beogradu. Predstavlja se potencijale Beograda. U Beogradu se u ovom trenutku radi oko 1.000.000 kvadrata. Ti kvadrati su naprosto nešto što pokazuje kakav je privredni razvoj Beograda i u tom smislu ja verujem da smo mi zemlja grad koji je na neki način u ekspanziji. I u tom smislu mislim da tu naprosto treba da bude i prostora za slovenačke privrednike i drago mi je što smo imali ovako uspešan sastanak i što će se ta saradnja nastaviti.